Najveći dan na svetu. Doživio sam da ženim unuka. Na početak 200. Upravo prisustvujemo onom za što sam ih hteo. Krađa mlade. Veća muzika, mlade! Pa mlada je upravo sama izašla. Nikola je ukrao mladu, ljudi! Ja doživim i paravnuci. I cukurunuci, ne samo imam paravnuci, tri paravnuka imam. Stvarno, ne znam, meni je ovo najsrećniji dan u životu. Južnjaci, veseljaci. Da, napokon mi se želja ostvarila i presrećna sam stvarno. Ovo je naš trenutak i znak.